životu ima patnje i poraza. Niko ih ne može izbeći. Ali bolje je izgubiti neke bitke u borbi za svoje ljubavi nego biti poražen, a da ne znaš ni za šta si se borio. Šta je to ljubav, kada prelazi u naviku i kako prepoznati taktiku? Česta su pitanja koja nas muče. Ja sam Danijela Kremić i večeras vam donosim odgovore. Davnih dana televizijska publika ju je upoznala kao autorku, voditeljku i urednicu sada već kultne emisije Ljubav i moda, koja se već 30 godina uspešno emituje na raznim televizijama. A večeras, dragi naši gledaoci, vi ćete ju upoznati kroz našu temu današnje emisije Ljubav, navika ili panika. Ruška Jakić, modna ikona i legenda Beograda koja je obeležila čitavu epohu naše televizijske i modne scene. Poznata je po svom jedinstvenom stilu, ali i izgledu. Ima stav koji inspiriše vedri i bodri najpre žene. Oduvek je privlačila pažnju javnosti zbog svog stava, te će nam i večeras otkriti šta su to prave ljubavi, navike i taktike. Hvala vam što ste večera sa nama. Nadam se da vam je ovde ugodno kod nas u studiju. Jeste, super mi je. Hvala i vama. Ja sam namerno, malo čas u najavi rekla, današnja tema ljubav, navika ili panika, što može da bude, ali večeras ćemo pričati na temu ljubav, navika ili taktika. Mada, kada pogledamo, ni jedna ni druga tema nisu loše. Se slažete sa mnom? Da imamo i paniku u ljubavi, ali i taktiku. Ja se ne slažem ni sa jednom. Od ponuđenih. Od ponuđenih. O tome ćemo pričati. Pričat ćemo. Okay, bitno nam je... Ako je ljubav taktika, onda to nije ljubav. Ako je ljubav panika, onda opet to nije ljubav. Ljubav je... Navika ni to nije ljubav. Nije čak... Taman posla da bude navika. Ljubav je sasvim nešto drugo, ali to ću vam objasniti kasnije. Ni panika, ni taktika, ni navika, ni ništa. Ljubav je... Bezgranična ljubav je deo života, ljubav je deo nas, ljubav je prema celoj planeti, prema svim ljudima na ovom svetu. Kod ljubavi ne postoji ni ako, voleću te ako, ne postoji ni ako ga ne voliš ti ga ostavi, da ne bude navika. A da je ljubav panika, to nikada u životu nisam doživjela, mada sam u životu mnogo ljubavi doživjela. I to onih pravih. Voleli su i oni mene, ali volela sam ih dok sam ih volela. Prema tome, pričat ćemo. Široka je tema, pričat ćemo. Da najavimo našu sledeću gošću. Ona definitivno slovi za najatraktivniju voditeljku svih vremena. Ona je predivna dama koja ima svoj šarm, svoj talenat i ono što je najbitnije, osmeh koji vredi kao sedmica na lotovu. Naša poznata voditeljka i glumica Suzana Mančić oduvek je važila za jednu od najatraktivnijih žena u zemlji. Voditeljka već godinama uživa u ljubavi sa grčkim biznismenom, a nedavno je otkrila da je u mladosti bila ostavljena i to tik pred Novu godinu. Da li je za nju ljubav lutrija i kada je otkrila svoju ljubavnu sedmicu, otkriće nam kroz večerašnju emisiju. Ovo je sve nešto u brojevima. Dobroveče, ali se dopala ova najava. Pa dobro, simpatična je. Simpatična je i istinita u krajnjoj liniji, ali ne zaboravite, ljubav nije loto, a možda i jeste. Pa ta sedmica vam često izmakne, jel da? Pa i mi to. Isto kao Ruška, imale smo... Volele, tako je, i voleli su nas. I stvarno imale smo bogat život. Ja... sam zbog toga i napisala dve knjige o svom životu. Ne daj Bože da sam sve napisala. Dobro, trebamo ostaviti nešto iza sebe. Hvala vam, pričat ćemo večeras na ovu, pa definitivno dobru temu. Morate se složiti. Pa ljubav je uvek dobra tema, tu nema šta. Naravno, ovo ćete nam pojasniti šta konačno mislite da date svoj sud, da najavimo našu sledeću gošću.
Ona je definitivno jedna od najduhovitijih glumaca na javnoj sceni. Kažem glumaca zato što je ona pre svega to u biti, to je završila. Ali je i moja koleginica, dakle i TV voditeljka, i negde zbog te svoje prirodnosti i spontanosti definitivno je stekla veliku popularnost i naklonost ljudi. Ljudi nju obožavaju. TV voditeljka i glumica Nataša Aksentijević, od kada se pojavila na javnoj sceni, osvojila je simpatije publike srdačnošću i duhovitošću. Jedno od onih lica na čiji pomen vas obuzme milina. A kako i ne bi, kada ona i sve oko nje odiše pozitivom. Međutim, voditeljka je otvoreno govorila o tome da se u svojoj ranoj mladosti našla u ljubavnom trouglu. Šta je iz toga naučila? I da li u njenom braku vlada ljubav, navika ili taktika, otkriće nam večeras. Nataša, dobro nam došla. Bolje vas našla. Hvala na pozivu. Izuzetno mi je čast i privilegija da budem u društvu ove dve dame, zato što za ove žene smatram da su neko ko nose jedan genijalan stav prema životu kroz ceo svoj život, na šta god da su nailazile, uvek su bile tu sa osmehom, toplinom i razumevanjem, tako da negde i ja sledim da moj put bude takav i hvala na pozivu što sam i kod tebe u emisiji, ne samo na ovom društvu, već i na tvom pozivu. Hvala puno. Hvala, da. Hvala i u moje ime i u ime kompletne ekipe emisije Život kao takav i Mirdan produkcije. Zadovoljstvo je sarađivati sa svima vama i raditi. Pričamo naravno na temu. Šta je to navika? Da li je to trenutak emotivnog zasićenja ili ste se uspavali pa je vreme da se trgnete dok još nije kasno? Kada i zašto ljubav prerasta u rutinu? Da li je moguće izbeći takav scenario ili to kad tad čeka sve parove? Kroz večerašnju temu ljubav, navika ili taktika govorit ćemo vrlo otvoreno, a moje gošće će sa vama podeliti svoja životna iskustva. Udobno se smestite jer ovo može biti baš vaša šoljica čaja. E pa, drage moje dame, evo sada i ja da sednem da vam se pridružim. Još jednom dobroveče i dobro vi meni došle. Dobro veče, da ste najavila. Kažem da, uglavnom čovjek ne voli da ga ljudi kao previše hvale. Bude mu neprijatno, ali u neku ruku možda i nije to tako. Ma slobodno nastavite, meni jako prija. Večera ćemo imati sjajnu ekipu ovde koja će se družiti sa nama. Znači, Ivan Radovanović u skraćenoj verziji, jel tako je, orkestar i naša draga Ena Radulović, to je kvalitet fantastičan i spoj fenomenalan, tako da ćemo mi uživati. Jel možemo mi da krenemo sa muzičkom jednom numerom? Da ovu temu koja je vrlo oštra možda za neke da razbijemo muzikom. Hvala, hvala, divni ste. Evo da krenemo sa prvim pitanjem. Šta je za vas ljubav? Kada postaje navika i da li je potrebno taktizirati u nekim momentima? Rekla sam ti odmah na početku da ne priznajem ni naviku, ne priznajem ni taktiku. Objasnila sam na početku šta je u stvari ljubav. Da li je to ljubav jednog čoveka prema jednoj ženi i obrnuto? Da li je to ljubav prema celom svetu, prema svojim prijateljima, prema svojoj deci, prema svima koji postoje? Ima jedno mesto, ima jedna divna pesma koja kaže ima jedno mesto gde ljubav počinje i jedno mesto gde ljubav prestaje. I na kraju kaže, a ljubav ne traži ništa. Ja sam imala tu ludu sreću da u svojoj mladosti doživim one prave ljubavi, onog što više, nažalost, nema u poslednje vreme. Taj nagoveštaj da će se možda nešto dogoditi, taj recimo poljubac kao znak da će se eventualno nešto dogoditi, kao, sećam se da sam kao mlada išla na igranke i čekala kad svira tango da me bira dečko koji će me u stvari pozvati da igram. Šta je u stvari tango? Tango je poziv na ljubav. Tango je dodir, nežni dodir kože. Ako se sećate onog divnog filma Miri žene sa Al Pacinom,
kada je on odigrao onaj čuveni tango i kada je po mirisu osetio ljubav. Ljubav se osjeća, ljubav ne traži ništa, ljubav nije uzimanje, ljubav je davanje i ja sam zato da ne postoji ni navika, ni panika, ni, ni taktika. Ni, a naročito u ljubavi ne postoji taktika. Onaj koji taktizira u ljubavi i u kome ljubav postaje navika, poručila bi mu da se upiše kod mene na jedan kurs ili da gleda. Jel se slažete sa Ruškom? Da gleda moje emisije. Šta kažete vas dve na, na ovu, za ovo pitanje? Znači, da li, da li može ljubav da postane navika? Da, zavisi šta volite. Evo, ja imam specifične neke ljubavi koje su mi možda ponekad i navika. Znači, moja ljubav je da jako i dobro doručkujem i to mi je postalo navika. A ako imate ljubav... Ali ako pričamo o partnerskim odnosima, ako imate ljubav prema nekom živom biću, svejedno dalje to vaš kućni ljubimac, vaš partner, vaš prijatelj, i ako vam je to postalo navika, a vi ne osjećate nikakvu žar, žar ne mora da bude strast, nego neka pokretačka žar koja će vas voditi ka tome da vam je zadovoljstvo da provodite vreme sa tom osobom, ako nemate to, nego to radite iz navike, onda vi stvarno morate da odete kod Ruške na neki kurs ili da potražite možda neki savet kod nekog ko se bavi ljudskom dušom, sad svejedno da li se on zove psiholog ili psihijatar. Ili Ruška. Da, tako je. Dobro, kada je možda taj moment, sigurno sam da ste imale, tada, kad osetite da prestaje ljubav, da nestaje ljubav i da ne želite da pređe upravo u tu naviku. Ali postoje upozorenja koje ljubav nosi. Koja su to upozorenja? A, ali mi ih saznajemo tek kasnije. Da. To je jedna divna pesma koja kaže da postoje ta upozorenja, upozorenja da nešto nije u redu. Drugo je biti zaljubljen, zaljubiš se i mi onda očekujemo, od tog, počinjemo od tog čoveka da menjamo. Najgora stvar u životu, što smo mi se zaljubili u jednog čoveka, a sad hoćemo od tog čoveka da napravimo nešto drugo. A koja je razlika između zaljubljenosti i ljubavi? Postoji, ogromna je razlika, postoji zaljubljenost, postoji strast. Strast koja nema rok trajanja, može da traje jedan sat, jedan dan, jednu noć, jednu godinu. A samo u Markesovim romanima ljubav u doba kolere može da traje ceo život. I strast je nešto što se retko dešava i što onaj ko doživi, ko oseti tu strast, ne treba da, da, se, da je propusti. Meni se jednom desilo da sam se pitala da li da to uradim pa da se kajem ili da to ne uradim pa onda da se kajem ceo život. E onda sam odlučila da to uradim i nisam se pokajala. I postoji onda ljubav koja između jednog čoveka, sad pričamo o jednom čoveku i jednoj ženi, ne sme da postane navika. Ne sme da postane navika. Ljubav je kao život, ljubav je igra, igraj se. Ljubav je izazov, prihvati ga. Mi ne umemo ni u životu da se igramo. Ne umemo da se nekom obradujemo kada nam naš muž otvori vrata, dođe s posla, mi mu kažemo, zaboravio si da baciš đubre, da li si možda nešto zaboravio da mi kupiš? A zamislite da mu kažete recimo radosti moja, radujem se što si došao kući. Jel imate tih momenata kada dođe, eto, jel mogu ja suprug može, naravno. Možda ćutim sve vreme. Svi se strašno plašimo navike. Navike, znači monotonije, u zaludnosti neke, u tim međuljudskim odnosima, ali citiraću jednu sjajnu ženu koja više nema, a to je Isidora Bjelica. Ona me je naterala da kroz tu jednu rečenicu počnem drugačije da sagledavam i ljubav i zajednički život i sve. Ona je rekla, ali ja volim svoju naviku. Eto. Zamisli koliko ima ljubavi, koliko ima patnje, koliko ima života u toj jednoj jedinoj rečenici. Znači, nemojte toliko baš da se bojite navike. Navika ume da bude i lepa, ali hladnoća u odnosima je ono što je strašno.
Tu ne pomože ni taktika, ni panika, ništa. Kad jednom zahladi, onda ne znam da li može da otopli ponovo. Eto, pa ja mislim da ne, da Nataša. Pa ja, evo, živim ovo što je Ruška pričala. Skoro smo imali situaciju da nam je došao prijatelj u stan i moja deca su potračala u zagrljaj i čovjek se malo zbunio i rekao, pa mi uvek mi jedni tako, druge dočekujemo da. I pratimo. Znači, nikad se nije desilo da bilo ko izađe iz kuće, da ga ovi što ostaju u kući nisu poljubili, ispratili, isto je tako kad neko dolazi. I to je sad već postala navika, ali ta navika u nama budi ta osjećanja da odmah ti se na osmeh je na licu i toplina je oko srca i emituje to je ono drugo, tako da, i emituje zadovoljstvo. Tako da mislim da te neke sitni postupci koji postaju navika su možda dobri, ali upravo ovo što je rekla Suzana, ako vi ostajete uporno u nekom odnosu u kome je sve dublji i dublji taj jaz između dve osobe, onda, mislim, to vam je sve džaba. Zaluđujete i sebe, trošite vreme, a mi nismo ovde baš zauvek na ovoj planeti. E pa upravo to, kada je taj moment, kada ima, jel postoji ta neka crvena linija u nekom odnosu gde ćete vi reći da li se desilo to vama da kažete stop, dosta je više, ja želim da izađem iz ovog odnosa. E, slušaj, kad bi znao da bi pao, ja bi se, to se ne zna, to nam promakne. To se desi negde, a podsvest nam kaže, ne, nije to to. Ili nam svest kaže, nije to to. Da nešto nije u redu. Propustimo možda mnoge znakove pored puta. Upozorenja koje ljubav nosi. Upozorenja, da. I u prijateljstvu, i u poslu, i, a naročito u ljubavi. I onda se osjećamo izigrano, jel? Kako to onda bude? Kada se čovek razočara, kada dođemo u situaciju da nismo prepoznali taj moment, da možda trebamo izaći iz te neke, ajde, možda toksične neke veze. Pa ja sam kroz svoj primer dokazala, ja sebe nazivam triput srećnom razvedenom ženom, ali sebe nazivam... Pa to je fantastično. Jeste, da. Triput srećnom razvedenom ženom, dok sam volela sam i dalje obožavam sve svoje muževe, želim im sve najbolje, nikad ništa ružno ni o kome nisam rekla. Jer ako bi rekla nešto ružno, znači da bi popljuvala sebe. Tako je. To je bio moj izbor, tog čoveka sam ja volela. Prema tome, dok sam ga volela, kad sam prestala da ga volim, otišla sam. A danas sebe nazivam srećnom ženom. Jer sam krenula da potpuno razmišljam drugačije o životu, da krenem ti putem koji se ređe ide, da sebi više ne dozvolim da mi u život uđe neko ko će da me učini nesrećnom, da sam pola života htela da budem u pravu, a sad hoću da budem srećna. Srećna sam jer moja misija je ušla u 30 godina. 30 godina, aplauz, molim vas, ovo je ozbiljno jubilej. Ljubav i moda, od toga sam punoletstvo na Palmi Plus, evo već skoro 18 godina. I ono što mi se dopada, da su tek posle 20 godina ljudi počeli da me kapiraju. Kada sam prvi put izgovorila čuvenu rečenicu koja je sad postala mantra, dobro jutro, lutko, svi su mislili da sam odlepila. A sad u stvari shvataju šta sam htela da kažem. Ako sebe ne voliš, ne možeš da voliš ni druge. Tako je. I vaša ona čuvena gde ste... I voli sebe onakvu kakva si. Tako je. I to je poruka i svima onima koji žele da promene nešto. Ako si izabrala čoveka koga voliš, voli ga onako. A vi ste birali tri puta i da li je bila treća sreća, ali možda napravite sada, kažete, ovog sam supruga najviše volila? Pa sve sam ih volela dok sam ih volela. Mogu da kažem da je moj prvi muž, to mi je bilo ona mladalačka ljubav, bili smo kao nešto najlepši par, on je bio glumac, najlepši par u Beogradu. To su bile te ludila mladalačka ljubav, čovek ako sazreva, sazreva i njegov mozak i njegova razmišljanja. Ali mi uvek, kada se spomene ljubav, mi postavljamo neke uslove. Čak su nas od detinjstva učili, voleću te ako pojedeš spanač, pa voleću te ako dobiješ peticu, pa znači, voleću te ako... Ljubav ne traži ako. Ljubav to je motivacija, ništa što si navela. Ljubav ne traži ljubav ništa. Ljubav ne traži ništa, tako je. I ljubav ne traži ljubav žrtvu. Ljubav je davanje
žrtvovanje zbog ljubavi. Ma nema žrtve. To je ono što se plasira kroz latino serije i tako dalje. Šta znači žrtvovanje zbog ljubavi? Ajde, kaži, Nataša. Jesi se nekad žrtvovala zbog ljubavi da patiš, da se kidaš? Zašto? Ali kao voliš. Kao voliš, jel? Pa ne, ja sve što volim mi ne traži nikakvu žrtvu. Ja u tome uživam. Tako je. Znači, sve dok uživam, ja sam tu u odnosu. Sve jedno dalje to bio emotivni odnos ili je to poslovni odnos. Jer ja i u poslovne odnose ulazim iz ljubavi. I ti kad živiš tako ljubav, ti onda nemaš nikakvih problema. Ja ono što radim, radim iz ljubavi. Obožavam da radim svoje emisije, zato i toliko traju. Sve što radim, obožavam kad mi dođe, padne na pamet da perem prozore, obožavam da perem prozore. Znači, treba voleti sve ono što radiš. Onda se u tebi stvara to osjećanje ljubavi koje ne traži ništa. Tako je. To kod prozora se ne bismo složile nikako. Nataša, često ističeš ljubav prema hrani i to negde je svima beskrajno i simpatično. Pa zato što ja hranu ne koncipiram kao što je koncipiraju nutricionisti. Ja ne razumem te ljude uopšte. Znači, nikada žrtva ni pre zbog hrane. Hrana nije nutritivna vrednost. Znači, mene ne zanima broj nutritijenata koje ću ja uneti. Meni je hrana koncept gde ću se ja baviti deljenjem hrane sa prijateljima. Obrok nedeljom gde ću ja imati nedeljni ručak sa porodicom, gde mi nešto razmenjujemo, neku emociju. Nije bitno to što je bitno i to što je u tanjiru, ali to je, hrana povezuje ljude. Ona meni, koncept mog pogleda na tu priču je potpuno drugačija od ovog trenda sada 6 grama, 12 grama, 300 proteina, 200. Da volim da jedem i to je to. Nek uzmu ljudi roboti, pa nek žive tako i ja želim da se izmisle te tablete, da će oni da progutaju ujutru. Tako je, to je onaj ko ne voli hranu. Znači, ja mislim da stvarno ljudi koji ne razumeju ovaj koncept o kome ja govorim, ne govorim da sad stvarno to propagiram ja masnu hranu i nezdravu. Znači, daleko od toga, moja deca se hrane jako zdravo, ja ne dozvoljavam fast foodove, Ali moramo da se složimo da je uglavnom to što je nezdravo najukusnije, bar meni. Pa ne mora da bude, uglavnom je najukusnije ono što delite sa ljudima koji su nasmejani, radosni, dobronamerni, pozitivni, vaši prijatelji. Eto, to tad je hrana najukusnija. Da, imamo čumena gde kažu ovi da, ne znam, do kreveta može putem preko stomaka, da se, jel, da žena zna dobro da kuva, pa da se to iskoristi. Pa tako sam se ja udala. Jel, stvarno, istina? Stvarno? Da, da. Bravo! Da, stvarno, moj muž kaže, ja sam se otimo, onda je ona spremila jagnjeće kotlete. Ovo je hit. I to je tako. Ja imam moju rečenicu, kafana je moja sudbina. Jel ne volite da kuvate? Obožavala sam, a sad, pošto mi ćerka živi u Italiji, onda vole da dođe u Beograd i onda mi kaže Ana, ja ajde napravi sarmu, kako si božanstveno ti nekad. Rekao, što sam kuvala? Kuvala sam. Kafana je moja sudbina, ima mala zvezdara kod mene blizu. Najbolja sarma na svetu. Prema tome, ono što hoću da kažem, ponekad čovek treba da kaže ne. Ima čuvena knjiga od profesora Jove Toševskog, koju bi trebalo svi da pročitaju, a koja se zove Kaži ne. Da li ste vi nekad, a kaži ne i u ljubavi, svuda kaži ne, da li smo u stanju, nego sve da, nešto, ceo dan radiš, pa ti ovo smeta, pa ti muž dođe kući, pa bi mu rekla, pa neće da mu kažeš, pa odložit ću to. To se odlaže negdje, ali se ovde taložim. Onda se uveče pitaš, a gde si ti? Gde sam ja? Ajde, usudi se, pa kaži ne, jedan puta. Tako je. Ja sam tako vaspitavala svoje dve ćerke od malih nogu, jer znaš, dođu klinci iz škole, pa kao ova drugarica, pa ona neće, slušaj, rekao, vi treba da naučite šta vi hoćete u životu, šta je vaš stav. Nemoj da praviš kompromise sa drugaricom koja te nešto ucenjuje, sutra sa dečkom koji će te ucenjivati, sutra na poslu, razumeš? Moraš da znaš da kažeš ne, ali dobro razmisli pre toga. Šta nećeš, a šta hoćeš? On kaže, mama, jedino tebi ne smemo da kažemo ne. Evo sada, kada pominjete ove ćerke, da li ste ih savjetovali kako treba, kada je ljubav u pitanju? Ne. Apsolutno ne. Ne. I da li možemo da napravimo paralelu između, eto, ljubavi kakve su bile nekada,
A kakve su sada? Kako vam se čini ovo sada kad mi, posmatrate? Naša generacija, ja mislim da će da ćemo se mi složiti, jel, generacijski, generacija pre iPhona, pre društvenih mreža, da smo imali jedan potpuno drugačiji odnos prema simpatiji, udvaranju, uopšte prema životu. Ja sad pitam moje ćerke, je li vam se udvara bre neko? Kaže, mama, šta je tebi? Pa niko se više ne udvara. Pa kakva je onda to ljubav? Šta je onda to? Kako dolazite jedni do drugih? Tako da, jednostavno, ja se više i ne snalazim emotivno u ovom svetu. Što me, recimo, brine. Ali svi su željni i ta mladež je željna ljubavi. Ali se boje ostavljanja. Mi se nismo bojali ostavljanja. Da se nekad neko nekom udvarao. Šta znači to udvaranje? Jesi imala, Nataša, ti taj moment da se neko udvara? Evo baš ovo kako Suzana kaže. Da nije ovo standardno, obzirom da smo ti ja skoro generacija. Da, pa kako da ne. Ja uvek biram da budem okružena tim Balkanikus muškarcima koji se i dalje udvaraju. I meni je ta, stalno to, to je jedna super poređenje ću vam sad napraviti. Mislim da je počinjena velika nepravda. Jer su uvek glavni frajeri kroz priču i kako su ljudi sve doživljavali, bili Voja Brajević i Gaga Nikolić, koji su genijalni glumci, dobri frajeri. A Bata Živojinović uvek bio neki kao ovaj smešan tip. Ali kad bismo sad sve raščinili, sklonili sve filtere ove, da tako se izrazim ovim modernim jezikom, najbolji frajer je Bata Živojinović. I ja sam gledala da uvek budem okružena tim najboljim frajerima koji nose tu energiju i tako. I sad, znači, ljudi se udvaraju. Ja sam, jednostavno, vi privlačite energetski onako kako se vama dopada. Ako su neki ljudi uštogljeni, zatvoreni, u strahu, oni će se okružiti ljudima koji neće njima više. I malo ove nove tendencije, što je meni potpuno suludo, da ako ti neko nešto udeli, neki kompliment, da to odmah može da bude neko vrsta nekog nasilja, ili ne znam sad kako se to politički korektno kaže. To mi se isto ne dopada, mislim da je to teška budalaština, kao što je isto budalaština ovo u školi, da ne sme učiteljica da vikne na dete, nego dete viče na profesora, i ta prava i to sve. Da, mislim pa sve da je se promenilo, ne samo ljubav. Ne bi se to ništa promenilo kad bi postojao neko ko će kaže daj bre, prestanite više da nas maltretirate, hoćemo da živimo normalno. Nego sad svi neki ljudi koji spadaju u neke manjine, oni sad imaju veća prava i dozvole i mogu svašta da kažu nego ovi ljudi što su kao obični, prosečni, najobičniji ljudi koji bi nešto želeli. Sad ne smeš da kažeš da bi meni bilo u redu da nastavnik bude strog i da kaže sram te bilo, ne smeš da me gađaš klupom. Da, ne smeš da me gađaš klupom. Sad zovi roditelj, ne, sad ti ne smeš ništa, ti moraš napišeš neki izveštaj, pa nešto, da se to, mislim, to nas, kad su pogledali ovako za stolom strogo, mi više nisi smeli da zucnemo, ja mislim da nama ništa ne fali, stvarno. Ne mislim da smo nešto osjećeni i straumirani. Da. Tako da, to je, mislim, da nije samo, jeste ova moderna tehnologija i sve to, vreme, brz ritam života doneo neko drugačije ponašanje, ali ovo upravo što je Ruška rekla, ja mislim, da ti ljudi i dalje imaju tu iskonsku potrebu da im se neko udvara, da im udeli kompliment, da, evo sad imam fantastičnu jednu situaciju, primer, kolegina ćerka je tinejdžerka i eto, malo se s dečkom rastala i sad je on počeo da obleće, da donosi poklone, da svira ispred stana, ispred zgrade, znači sve radi ono što su radili dečaci nekada kada sam ja bila tinejdžerka, tako da ja mislim da to i dalje postoji, samo eto, nije toliko eksponirano. Više se i kroz muziku i kroz ovaj lifestyle na ovim društvenim mrežama potencira nešto što u stvari je potpuno besmisleno. Sva što sam rekla, tako da... I opšte prihvaćeno sada. Da. I opšte prihvaćeno. Ajmo malo da uživamo u muzici, jel možemo? Pa da, ne znam da sam bila koncert. Ostavi me, ajmo. Dobra ideja, Bila. Sve, da se podsjetimo šta to beše ljubav. Ali možda neku ljubavnu Suzana da nam otpeva. Jel može Suzana? Nismo vežbali. Možemo i bez muzike. Nismo. Nešto spontano može, pa što da ne? Ali nije pop song. Koju, možda znaju. Da, ali nije pop song. Kradem ti se u već
večeri, u večeri pod penđeri, da ti bacim struk zumbula, da ti cvijet prozbori. Koliko te silno ljubim, aman, aman, mrijem dušo za tebe. Eto, to je meni najljubavnija pesma. Predivni ste, predivno pevate i štete što niste ostali onako do kraja i da sad krenete da snimite. Razmišljali nešto snimite? Naravno. Stvarno? Naravno, ja ove godine treba da obeležim 50 godina svoje karijere i ja ću nešto snimiti. E pa, ovo je zaista... Nemoj sad da mi tražiš da potpišem šta. Ali ovo je za aplauz, molim vas, ljudi. Hvala. Radojemo se i jedno čekamo to da, i da čujemo i da proslavimo zajedno sa vama taj jubilej Nitoma. Proslavit ćemo zajedno, ozbiljna, proslavit ćemo 50 zajedno, godina. Ruška, koliko vi to godina karijere onda obeležavate? Suzana, 50? Ja ne znam, meni moja čerka kaže da ja imam 40 godina. Ruška znači 20. Energiju, imam tu takvu energiju ko da imam 40 godina, što me strela je jedna mlada devojka i kaže, da. Jao Bože, gde mi je ta... Da sam vas poslušala pre 20 godina, moj život bi izgledao potpuno drugačiji. Oblačim se u butiku za tinejdžere, nosim punk frizuru. I onda mi moja ćerka napiše, zahvalna sam Bogu što si mi ti majka. I još jednu rečenicu koja je vrlo važna i koja treba da bude poruka za sve. Volim te onakvu kakva si. Pa drugog izbora nema. Ne, pravo da ti kažem. Kakva si. Da. E, to je ono što da. Mi bi hteli sve da volimo nekog, ali ne onako kakva je... Nego nešto nego da promenimo, nešto da ako promenimo. Je moguće, da. I zato sebe nazivam srećnom ženom. Zaista sam srećna, radim posao koji volim, radim na televiziji koju volim. Uživam u životu. I u stvari, moja čuvena rečenica, najviše volim da... popijem svoj kapućino, imam svoj omiljeni kafić u kraju i najviše volim da pijem kapućino s Ruškom Jakić. S njoj mi je vala najviše. Majke mi, s njom mi je najviše. Ali Ruška, kako beše ona vaša čuvena rečenica iz vaše najave? Neki me vole, neki me mrze. To je bila čuvena rečenica. A ja sam fantastična. Neki me vole, neki me mrze, a ja za sebe mislim da sam fantastična. Ali, da li imate vas dve toliko samopouzdanja i da možda ovo je dobra ona mantra, da ponavljamo, ja sam fantastična. Ali to je put kojim se ređe ide, da. To je put kojim sam ja krenula pre mnogo, mnogo godina. Kad mi je dopala, nije ništa slučajno, knjiga koja se zvala Moć podsvesti, onda sam krenula da razmišljam. Život nema reprizu. Jer vi shvatate da život nema reprizu. Shvatamo. A šta mi radimo od svog života? Odgađamo. Pogledajte šta mi radimo od svog života. Moja čuvena rečenica, živi danas kao da ti je poslednji dan. Uradi nešto lepo za sebe, za druge. Ako uradiš za sebe, uradit ćeš i za druge. Uradi, kupi neku glupost, smej se, nasmej se, smej se i kad bi plakati hteo. To je čuvena moja rečenica. Prema tome... Bog i ono što je najvažnije je zahvalnost. Ja se svako jutro, kad napravim svoju čuvenu neskafu, zahvalim čuvena Bogu. Čuvena Ruška Jakić. Znaš koliko ne, si puta izgovorila tu reč? Ali zahvalim se Bogu što postojim. Da. Zahvalna sam Bogu što postojim. Bog nam je dao život i dao nam je slobodan put da biramo. A mi od svog života... Stalno kopamo da pronađemo nešto. Te računi su poskupeli, ja čujem na moja rečenica, kad mi stigne račun, ja ga samo poljubim i kažem, Bog mi ne može da pošalje račun koji ja ne mogu da platim. O, to je dobro, to mi se sviđa. Ali to je velika istina. Da. Zdravstvenu knjižicu nikad ne nosim, jer kad staviš zdravstvenu knjižicu u novčanik, ti kažeš, ne daj Bože ako mi za nešto zatreba. Odmah si poslao poruku. Čuveni koverat za crne dane kod mene ne postoji.
kao čuvam pare za crne dane, za lekove, ja čuvam pare za uživanje, kod mene ima koverat ovako, piše za uživanje. I piše za uživanje, da. Vidjet ćemo da li ćete sada da uživate, obzirom da je ovo, ne znam, je li vam se dopada ovo naše drvo? Da. Božanstveno. Hvala vam. Drvo, to je deo naše emisije. Drvo ima gorke, slatke, kisele, ljute, kako za koga plodove. E sada, do sada smo uglavnom dobijali, kada su nam od prethodnih gosti u prethodnim emisijama, onako negde, ajde da kažemo, diplomatske odgovore. Ne znam kakva su vam pitanja kolege pripremile. Ja ću sada da ustanem da uberem plod sa pitanjem za svaku od vas. Jeste. U tom drve tu leži. E sada, ja verujem, obzirom da ste vi snažne i jake žene, da ćete vi biti onako kratke, i jasne i iskrene, bez onih diplomatskih odgovora. Molim vas, evo aplauz podrške, ako nije problem. Sad ćemo da vidimo. Au, koliko su nam jabuke porasle, rodna godina je bila, da vidimo kakva su pitanja, da vidimo za koga je pitanje broj jedan. Ja zaista ne znam šta piše ovde, nemojte misliti da je sada nešto da se pravim, da ne znam, stvarno ne znam. Pa ne postoji pitanje na koje ne mogu da dam odgovor. Tačno. Ovo je pitanje za Natašu. Sa ove pozicije u kojoj ste danas, da li nam možete reći da li je slađe bilo biti onda ljubavnica ili sada žena? To samo ko je pisao pitanje treba da ne čita samo naslove u novinama, nego i tekst. I onda će da napravi pitanje. Tako da iz ove pozicije je to moja poruka. Jer znači, taj naslov što sam ja bila ljubavnica, to oni izvuku iz konteksta da ja kažem otkud ja znam da li se meni desilo da budem ljubavnica. Možda sam ja bila s nekim čovjekom koji meni nije rekao da ima kući ženu i decu. Razumete? Znači, pričala sam o tome da ne treba ljude osuđivati. Tako da ja mislim da je najbolje da budete u ovoj poziciji u kojoj sam ja sad, da budem ljubavnica mom suprugu. Bravo. Dobro je. Idemo sada na jabuku broj 2, ne znamo kome je namenjena, da vidimo pitanje. Ako srce radi. Ruška, mada ste nam to rekli, ali hajde, ja sam već pitala, koji biste od tri braka izabrali kao najbolji i zašto? Pa svaki brak mi je bio najbolji dok je trajao. Da. Dobro sam volela i uživala sam u toj ljubavi. Mogla bi da kažem taj prvi brak, jer je to bila luda mladost. Tek sam se bila zaposlila u politici. Dejan Đurović bio poznat glumac, igrao Subotom uveče, mi smo se onako... To ti je bio prvi muž? Da. A, nisam znala. Da, nisam znala. Evo viš, sad sam. Čovjek, da. Suzana, jabuka za vas. Jedna luda mladalačka ljubav koja je trajala dok je trajala. Znači, prva ljubav je ipak bila ta neka mladalačka najslađa. Dobro, Suzana, pitanje je za vas. Da li je ljubav lutrija i da li je svima za vas sedmica na lotu? Pa ljubav jeste lutrija. Ti nikad ne znaš šta će proizaći iz tog nekog prvog pogleda, prvog poljubca, prvog dodira. I zato su mi smešne sve one priče kao ju ljubav za jednu noć. Pa otkud sam ja znala da će bude jedna noć? Možda će biti 7000 noći, jel tako? Nikad ne znaš šta će biti od te prve naznake ljubavi. A lutrija je zato što nikad ne znaš šta će biti sutra. I... Pa niko nema tapiju da će sutra da se probudi. Tako, nemaš tapiju na ljubav. U ljubavi ne postoji garancija. Možeš da promašiš, možeš strašno da se ugruvaš od loše procene. A nekada kada najmanje očekuješ, možeš da dobiješ tu sedmicu na lotovu, a to je moj Sima. Alda, hvalim, majko draga. Ima jedna divna knjiga, ne znam da ste čitali ovaj... Carmen Ljera Moravija, udovica Moravije, napisala je knjigu koja se zove Muškarci i podelila je muškarce ovako. Muškarac intelektualac, muškarac... A oni su svi prošetali kroz njen život, kroz njen krevet, kroz njen jastuk. Znači, na osnovu nekog iskustva svog. Kaže, muškarac intelektualac, muškarac kriminalac,
muškarac sa daljinskim upravljačem, onaj koji ima 1000 ovih kartica, stalno putuje, ima ženu i ljubavnicu, nema vremena ni za ženu, ni za ljubavnicu, a nema vremena ni za sebe. Sad, muškarac jedno vreme su bili u modi ti malo jači muškarci, koje je ona nazvala kriminalci. Kaže, on podjednako dobro ljubi i ubija, spava sa pištoljem ispod jastuka, a na kraju se dogodi da se vidimo u čitulji. E sad, intelektualca je podelila u dva dela. Postoji intelektualac koji je šarmantan, duhovit, a drugi intelektualac, postoji jedan tip koji se meni jako dopada. Definicija kaže, muškarac za zbogom. Da, kad smo već kod tih podela muškaraca, ja da iskoristim priliku i da pozovem sve vaše gledalce da dođu da odgledaju predstavu Kako sam se nadala, dobro se nisam udala, gde podela tih muškaraca ide. Predstava se u Beogradu igra u Akademiji 28, možete da vidite na repertoaru koji su to datumi, u gradovima Srbije, na Instagram stranici predstave, igramo i Hrvatsku, Austriju. Kako sam se nadala, dobro se nisam udala. Da. Tu su muškarci podeljeni na zeca, medu, konja, tako da ja sam se ipak opredelila na tu asocijaciju vezano za životinje. I ono što je najbolja podela, da vi nikad ne znate, u toj podeli, da vi nikad ne znate da li će jedan cvrčak da vas toliko brzo zavoza kao da jašete konja, ili ćete možda da shvatite da je meda tako lenj i spor u zimskom snu mnogo bolji od jednog zeke. Eto, to kad smo već kod podele, da pomenem tu predstavu i da pozovem publiku da dođu u Akademiju 28 i da prate na Instagram stranici profil Kako sam se nadala, dobro se nisam udala, gde smo u Hrvatskoj, Bosni, Crnoj Gori, Austriji i širom regiona. Znači, svuda se putuje, predstave, ja verujem da je sjajna. Nataša, kada je gluma u pitanju, a i ovaj voditeljski posao svuda, probala si se u jednoj i u drugoj priči. Da, kad smo kod voditeljsko, ovako sedim kao glumica, a kao voditeljka mogu ovako. A jeste nezgodno, jel da? Da, pa dobro. A niko nije prokomentarisao muškarca za zbogom, šta vam je? Pa evo, Nataša se nadovezala. Pa, Ruška, to bi u vašim godinama. Molim? To bi u vašim godinama, ovo je za zbogom. Mojim 40. godinama. Da, dobro, u vašim 40. vi možete možda, ja još neću da pomišljam da je niko tu za zbogom. Ali kakav je taj muškarac za zbog? Carmen Mjera Moravija je svrstala tog jednog muškarca. Pročitajte knjigu. Verovatno dosadan, samoljubiv, mamoljubiv. Voli da priča, da sluša, da ga svi slušaju, a naročito voli da sluša sam sebe. Pa taj je za neprimetiti, a ne za zbogom. Za zbogom je nekom kad se rastajete od nekog ko vam je vrlo bitan, a ovo što takav ne treba ni da se uzima u obzir. Postoje neprskani muškarci, ako hoćete. I devojke, molim lepo, i devojke. Neprskani muškarci negde na Kopaoniku, negde neke drvoseče koje ni jedu zdravu hranu. I moja čuvena rečenica, zaista glasam za ljubav, ali nek se nekretnine vode na mene. Da, dobro. To je već panika, to je ono. Ali rekla je da nema panike, da. Pa da ostane s nekim u braku zbog rada, a to opet ima poruku. Radi, budi nagrađen za svoj rad, ima svoje. A ja stvarno glasam za ljubav, ali se ipak nekretnina vodi na mene. Evo sad da se malo vratimo našoj temi, ljubav, navika ili taktika. Pretpostavljam da dolazi do sukoba i rasprava u svim vezama, naravno. U svim vezama. Ali eto, možete isto da pogledate u mojoj predstavi koja se zove Kako i zašto ubiti muža. Tako da dovoljno je da dolazite da gledate moje predstavi i da dobijete sve odgovore. Dobro, Nataša, koji si ti tip? Da li si tip koji će, mada mi to ne deluje, ali hajde da pitam, koji u toj raspravi onako besno izletiš napolje, tresneš vratima, ma dosta mi, opsuješ, kažeš neću više, neću da pričam, naljutiš se, ne pričaš 3 dana. U kojoj raspravi? Sa svojim suprugom. Kada se ti naljutiš, kada se raspravljate, ili si onaj tip koji
kaže dobro, ok, rešit ćemo na miran način, ili ovaj prosto zaćutiš. To je onaj moment što je Ruška rekla da možda to nije dobro da se... Ne možete da se posvađate i da imate raspravu sa mojim suprugom. Evo sad ću vam ispričati jednu situaciju da vam sve bude jasno i vama i gledaocima. Kako to izgleda? To je bio jedan dan da ja nešto žurim, imam puno obaveza ovo ono i u jednom trenutku on kaže ajde idemo zajedno, vodimo ćerku na čas gitare, pa ona će biti srećna. I sad ja krenem da nabrajam tog dana. Ujutru smo ustali pa sam uradila ovo da moja svekrva bude srećna. Onda sam uradila za mlađu ćerku da ona bude srećna. Onda za tebe, onda za sad treba da idem na čas da gitare ona bude srećna. Htela sam kažem, a kad ja da budem srećna? I on sam rekla, onda je tebi došlo nešto za njega da ti budeš srećan. On kaže, čekaj. Ne da budem, ja sam rođen srećan. I vi ne možete da se posvađate, vi ne stignete da se posvađate s čovekom koji je srećan, nasmejan, zadovoljan. Nema tu, ako dođe, mislim, mi ulazimo u neke rasprave kada nam se ne poklapaju mišljenja, ali to nije ali nikakva svađa da neko lupa vratima, urla i povisuje ton, psuje. Ne mislim na njega, mislim baš isključivo na tebe. Znači, taj moment da kažeš, ma dosta mi, više neću da slušam sada to, nisam, ne slažem se sa tim i okrenem si od. Samo ovako da budem koncizna, dosta sam opširna u ovoj emisiji. Znači, ja kad dođem do toga da kažem dosta mi više da odem, ja sam otišla sa koferom. Znači, ja sam u braku zato što neću da odem i zato što mi je tu lepo. Nema situacije koja može da me dovede do toga. Voliš svoju naviku. Da, pa mislim, da li je to navika ili je to čovjek koji mene zasmejava i čini da moj život bude lep, to je sad pitanje. Ali uopšte ne dolazim do situacije da ću da odem. Što da odem? Ja kad odem, ja odem. Dobro, to je baš ono kad odem, ali dobro, ja sam 22 godine u braku, ja na primjer kad se nešto i ne mogu da se raspravim, ja kažem, ej, dosta, ne mogu, sutra ćemo i izađem napolje. Na to se ja nekad kažem, sipaj nam po piću. A može i to, pametna odluka, pametna odluka. Suzana, kako vi, kako kod vas to izgleda? Znaš šta, pošto se mi sporazumevamo na trećem jeziku. Tu čovek ne može ni da se posvađa. Ma kako da ne može? To kad krene da leti perje. Ja vičem na srpskom, on viče na grčkom i onda kad se ispucamo, onda ili pitam, dobro srećo, da stavim kafu ili kažem, znaš šta, često učutim, to nije dobro. To nije dobro. To je Ruška i malo čas rekla. To nije dobro, jer nekada ne mogu da se precizno izrazim kako bi se izrazila na maternjem jeziku. I ne mogu u stvari da poentiram šta mi smeta i šta je to mene iznerviralo. Računam inteligentan je toliko da će da shvati. I shvati on na kraju. Ali jednom sam rekla, znaš srećo, to što se mi posvađamo ovako nekada, pa to je znak da u našoj vezi još uvijek ima strasti. A on me gleda i kaže, dobra ti je ta filozofija. Možda je on. Bito je da se pomirimo posle toga. Mora da postoji svađa. Nema tu. Ja se divim tebi i tvoj muž. Isto i ja. Iskreno, pa ne, da. Jednostavno... Ti si tu srećna ruke bila. S njim ne može baš čovjek da se posvađa. Ja sam to valjda zato nekako izabrala jer se meni taj paket sviđa. Ma ja hoću, kad hoću da se posvađam, ja se posvađam, brate mi. Kad mi dođe. Prosto, to izleti iz mene. Posle mi bude žao. Ja ne mogu da stignem do toga da se posvađam. Stignemo mi do toga da ja iznerviram njega ili on iznervira mene, ali to nikad ne skalira u neku svađu. Vrlo brzo to bude pomirenje. Mislim, zaboravimo to zbog čega je koga iznervirao. Dobro je da je tako. Ruška, vi? Kakva su vaše iskustva? Kakvi ste vi u tim momentima bili, u momentima rasprave? Pa znam šta... Ne mogu više da se setim. Kakva sam bila u tim momentima. Ali ljubav podrazumeva i razgovor. Da. Razgovor ne mora da bude svađa. Tako je. Razgovor može da bude da se ne slažu ne mišljenja, šta znači posvađati se, dobro, ajde, posvađaš se. To je onako uzgred rečeno, ali ono što je vrlo važno, treba s partnerom, treba razgovarati sa decom, sa roditeljima. Mi smo zaboravili na naše stare roditelje, ima ona divna Ršumova pesma,
Kaže, kada mu majka piše pismo i kaže, dođi ponekad, kaže, kapija se zaglavila, kaže, nema ko da je otvori. Nema ko da otvori kapiju, pa svrati, kaže, kad stigneš, znam da nemaš vremena, otvori tu kapiju. E to, da se setimo i svojih roditelja i svojih bližnjih, sve to, ljubav je toliko širok pojam, ljubav je nešto što ne može da se definiše. Ljubav treba da se osjeća. Ljubav ne traži ništa i ljubav, mi uvek tražimo nešto za uzvrat. Ne tražimo. Ja samo tražim da me voli koliko ja volim njega. E pa i samo on, to. Ipak mu postavljaš, on će da te voli. Ne, to u sebi ja, u sebi. I uvek sam odlazila da iz veza kako da nisam dobila toliko ljubavi koliko mi je bilo potrebno. Ne kažem da to nisu bili dobri ljudi. Jednostavno, trebalo mi je više, više pažnje, više nežnosti, više lepih reči, više pravih trenutaka te sreće. Sreća, to je tako jedan fiktivan pojam. To je trenutak. To je trenutak. I nema ga. Nema ga danas, sutra, preksutra. Nema ga 5 godina. I onda kažeš, pa dobro, ja nisam dobila za uzvrat ono što sam davala. Ili što sam očekivala da dobijem. Ne mislim uopšte na materijalno. Mislim na duhovno, na emotivno i ostalo. Da. E sada je pravi trenutak da se zahvalimo našim dragim prijateljima iz Dunav osiguranja. Oni su nam pripremili jedan sjajan prilog, pa predlažem da pogledam. Kada bi vas neko pitao šta možete sebi da obezbedite za svega 2-3 stotine dinara mesečno, da li bi vaš odgovor bio sigurnost na putu tokom cele godine? Složit ćete se da većina ne bi tačno odgovorila na to pitanje, a u mnogome je korisno to osvestiti. Ako smo privukli vašu pažnju, biće vam korisno da znate da upravo kompanija Dunav osiguranje nudi višestruko jeftiniju premiju osiguranja od prosečne cene kasko osiguranja. Kompanija Dunav osiguranje u mogućnosti da svojim osiguranicima, a i svim drugim zainteresovanim licima, ponudi polisu kasko sudar osiguranje. Najnoviji proizvod u širokoj paleti naših usluga osiguranja motornih vozila. Nekada je trenutak nepažnje u saobraćaju dovoljan da dođe do saobraćajne nesreće sa velikim materijalnim i nematerijalnim štetnim ishodima. Polisa kasko sudar osiguranja obezbeđuje pokriće baš u ovim situacijama, kada ste vi kao vlasnik vozila, odnosno osiguranik, krivi za saobraćajnu nesreću. Ono što ovu vrstu osiguranja razlikuje od klasičnog kasko pokrića jeste par stvari. Višestruki niži iznos godišnje premije osiguranja za svega nekoliko stotina dinara na mesečnom nivou obezbeđujete osiguravajuće pokriće uz izbornu sumu osiguranja. Nije neophodan pregled vozila prilikom ulaska u kasko osiguranje, kupovina polise online ili na nekom od mnogobrojnih prodajnih mesta kompanije Dunav osiguranje. Takođe, ne insistiramo na starosti vozila prilikom zaključenja ove vrste osiguranja. Predmete osiguranja su putnička vozila i njihovi sastavni delovi. Osiguravamo vozila standardne namene, dok po posebnim uslovima uz doplatnu premiju možemo zaključiti polisu za druge vrste putničkih vozila sa standardnom namenom, rent-a-car, taksi ili autoškola. Ukoliko ste osiguranik Dunav osiguranja, obezbeđeni ste i u slučaju da je došlo do potpunog, pa tako i delimičnog oštećenja. Što se tiče prava na naknadu štete, nju osiguranik ostvaruje ukoliko je odgovornost za nastalu nezgodu njegova ili vozača koji je upravljao osiguranim vozilom. Osigurana opasnost, odnosno rizik od ove vrste osiguranja, jeste saobraćajna nezgoda koja je nastala ili započeta na javnom putu, kada je došlo do kontakta najmanje 2 vozila, koja je za posljedicu ima uništenje ili oštećenje osiguranog vozila, za čiju odgovornost snosi vlasnik predmetnog vozila ili osiguranik. Kada ste zaključili polisu kasko sudar, veoma je bitno da u slučaju nezgode u saobraćaju znate kako da reagujete i kome da se obratite. O samoj naknadi štete odlučuje se na osnovu zapisnika, izveštaja ili službene beleške policije. Kada dođe do tog neprijatnog događaja, odnosno saobraćajne nezgode, naš osiguranik koji posjeduje polisu kasko sudar, vrlo je važno da i u tim stresnim okolnostima ne zaboravi na dužnost da pozove policiju. Važno je da se policija pojavi na licu mesta kako bi dokumentovala dokaze u vezi sa tim štetnim događajem na osnovu kojih će osiguranik dalje lako nadoknaditi štetu kod kompanije Dunav osiguranje. Osiguranik se potom javlja najbližoj službi za naknadu šteta u bilo kom gradu u Srbiji
gde ćemo kolege kojima se javi pomoći da na najlakši i najbrži mogući način sprovede proceduru prijave štete i predaje neophodne dokumentacije. Informacije o tome na koji način i gde prijaviti štetu najlakše možete dobiti pozivanjem kontakt centra kompanije ili na osnovu informacija dostupnih na našem sajtu. Iz kompanije još poručuju da nema boljeg trenutka od ovog sada da osigurate svoje vozilo. A iz naše današnje priče jasno je da čak ni vreme ni novac nisu prepreka. Jer u slučaju Dunava, prijatelj definitivno ostaje prijatelj. Ništa. E sada, da možete da onako se vratite ili da negde mlađoj sebi, šta biste rekli po pitanju ljubavi? Da li ste imali momenata da ste grešili, pa da to može sada da se ispravi? Kako bi to izgledalo? Šta biste posavetovali sebe u mlađim danima? Ja ne bi ništa menjala. Ja ne bi ništa menjala. Ja sam fatalista u životu i fatalista u ljubavi. Što je moralo da se desi, moralo je da se desi. I greške, i loše procene, i prosto sve. To je dovelo dotle da ja budem onakva kakva jesam danas. Sva ta iskustva, i dobra i loša, su od mene napravila ovog čoveka koji sad ima 67 godina i zove se Suzana Mančić. Ruška, vi? Pa ne bi menjala ništa, ponekad razgovaram. Treba u stvari gajiti to malo dete u sebi. To nam čuveni psiholozi i psihijatri, a ja sam pokušala da razgovaram sa tom malom Ruškom ponekad, da vidim gde ona bila... Uz kapućino. Da, uz kapućino razgovaram sa malom Ruškom. Šta je njoj smetalo u životu, gde je ona bila, jer svi nosimo i iz detinjstva nosimo neke traume kojih nismo ni svesni. Treba u stvari gajiti to malo dete u sebi, ja recimo, pošto sam odrasla, otac mi je tad bio i u zatvoru i u nemačkom logoru i nismo baš bili tako bogati, onda sam, znaš kako uređujem svoju kuću, sve majice nosim sa Mickey Mouse-om, Mickey Mini, obožavam te male igračkice i onda sam shvatila da mi je to nešto što mi je nedostajalo u detinjstvu pa mi sad odgovara. Tako da se mala Ruška igra sa velikom Ruškom i mogu, ono što bih želela da poručim svima vama, da sebe nazivam srećnom ženom sa 1001 razlogom, da radim posao koji volim, da uživam u životu, da sam naučila da zaista uživam u životu, da imam divno dete koja mi pored ostalog napiše: hvala, najviše ti se zahvaljujem što si mi dala sigurnost da postanem ono što jesam. Prema tome, uživajte u životu, život je danas, volite se, smešite se, podsjetite jedno drugom, sad obeše ljubav, pa makar na treni bili zaljubljeni, ili možda da je ljubav samo reč, pa neka je i samo reč. Ali ljubav je... Ona naručuje pesme, čujete vi to? Da, hoćemo naravno pesme još da... Ja onako... Ali, ta reč ljubav u stvari izaziva osmeh. Evo, gledam i publiku koja na tu reč ljubav se osmehne. Osmehnite se životu. Oprostite i životu i sebi što nisu savršeni, što i vi niste savršeni. I ono što je najvažnije, volite sebe onako kakvi ste. Tako je. Bravo. Ne tražite... Nataša? Pa, evo, baš da pomenem još jednom, znači, predstava se zove Kako sam se nadala, dobro se nisam udala, u Akademiji 28 u Beogradu. Na stranici možete pogledati gde smo sve na gostovanjima. I, A druga predstava? Imam i predstavu Zbogom stresu, kako i zašto ubiti muža, komediju zabune. To mi treba. Da, tako da sve to možete da ispratite, da dođete, da pogledate, da gledate seriju Popadija, u kojoj igram isto lik Verke, koji je doživljavao neverovatnu transformaciju, i to je to. Dobro, poruka za kraj našeg gledalca, na konto ove teme ljubav, navika ili taktika, ili eto, vezano samo za ljubav. Da, pa mislim, važno je da budete u ljubavi, sad odlučite prema kome, na koji način. To je već stvar ličnog izbora. Ono što je bitno da ljubav ne gasite mržnjom, nego većom ljubavlju. Kao što kaže Ruška sve vreme, reče jedan pesnik,
pa i da ja pomenem ovog pesnika što je to rekao, mislim da je to poenta. Znači, ako nekog prestanete da volite, pronađite nekog koga ćete da volite više, a tu osobu nemojte da mrzite i bit ćete zadovoljni i srećni. Bravo! Suzana, pre nego što vi pošaljete ovaj poruku, ja moram da, vi ste mi rekli da mi je haljina baš lepa, ja moram da kažem, da. To je zapravo naša Mina Milutinović i njen brend koji ona je kreirala. Jako ti lepo stoji, savršeno ti pristaje. Hvala lepo, da, hvala. Da. Hvala puno. Ako ćeš sad mene nešto da pitaš, Mira Adanja Polak je nešto, dogovarale smo se o emisiji, i, a bila smo na nekom događaju u Belom dvoru. I ona me pita, koga si najviše volala u svom životu? Ja gledam ovako, onako, da. Kažem, znaš šta, najviše sam volala sebe. Ona kaže, to! Uvek pođi od sebe. Ako voliš sebe, ako razvijaš u sebi neke lepe osobine, uvek možemo biti bolji, jel? Onda ćeš, ako u sebi osjećaš ljubav, imat ćeš šta da pružiš ljudima oko sebe. Dobro jutro, Ruška Jakuškine, 26 godina sam to rekla. To je to. Da. Da, to je zapravo, ako je, ako ste gledale, ne znam da li ste gledale seriju Seksi grad, kada Samanta na kraju neke veze odluči da izađe iz veze i upravo izgovori ono čuveno njeno, volim te, ali sebe volim više. Pa jeste, jeste. Kako može nekoga voliti više od sebe? To možda postoji u poeziji, u književnosti i tako, ali voliti nekoga više od sebe, možda svoju decu, a i to je diskutabilno. E sad ono što je naravno za svaku emisiju važno jeste da se posvetimo i da pozdravimo i zahvalimo se našim sponzorima. Poštanska štedionica je jedna od naših sponzora. Postoje banke u kojima se čuva novac, ali postoje i one u kojima se čuvaju istorija i tradicija. Banka Poštanska štedionica je već pune 102 godine upravo takva banka. Jak, stabilan i siguran oslonac i banka čuvar. Primer dobrog domaćina koji o svakom ukućaninu podjednako brine. Banci Poštanska štedionica je dobrobit klijenata kao i celog društva uvek na prvom mestu. Zato nastoji da bankarske usluge budu dostupne što širem krugu stanovnika. Nastavljajući akciju širenja poslovne mreže još bliže vama, u prošloj godini otvorila je 20 novih ekspozitura, tako da trenutno poslovna mreža banke broji 223 ekspoziture. Klijentima ove banke širom Srbije stalno su na raspolaganju i dve mobilne ekspoziture banke na točkovima, kao i 640 bankomata. Banka Poštanska štedionica poznata je kao banka penzionera, jer oko 900.000 jeste da starijih penzije prima upravo preko ove banke. Suzana se smeje, kaže i ona prima, tako je. A odnedavno, zahvaljujući projektima Studentska kartica i isplati studentskih i učeničkih stipendija i kredita, Poštanska štedionica prepoznata je kao banka studenata, odnosno mladih. Dakle, imamo i jedno i drugo. Šteta što na šalterima ne dele ove čokolade. Ja sve vreme pikiram na onu čokoladu i sad ću i da je... Ne, dobit ćete čokoladu. Sad ću da je otvorim odmah. Ali moram da ispoštujem sponzore. Dakle, imamo takođe peletara Sparrow. Fabrika peleta Sparrow iz Varvarina već 10 godina proizvodi najkvalitetniji drveni pelet u Srbiji i jugoistočnoj Evropi. Da, hoćemo dobiti od njih paket. Može li, treba li, da, najkvalitetniji drveni pelet u Srbiji i jugoistočnoj Evropi. Prvi je proizvođač u Srbiji koji posjeduje licencu kvaliteta A1N+, ko se greje na pelet, sigurno sam da zna šta znači ova oznaka, još od 2018. godine. Tako da, evo, Nataša kaže, sledeću sezonu sačekajte spremne. Imamo Cosme Residence, da li je neko bio možda u ovim sjajnim, možemo da ovako zamolimo da zoomiraju, jel ste bili ovde? Ne. Niko ne posjetio? Ne. Cosme, tako je, najbolje čuvana tajna Srbije u srcu neponovljive prirodne lepote Cosmeja, gde se šume susreću sa savremenim komforom, rodio se ekskluzivni Cosme Residence. Ovaj izvanredan kompleks zgrada nudi sve što ste ikada želeli za savršen život usklađen sa prirodom. Dobro, ako niste
bili ovo prilike da se poseti. I ovo najslađe nam je za kraj, a to je Dunav osiguranje. Neke stvari nećete naučiti na obuci u autoškoli, a važno je da ih znate. Nije dovoljno šta će vam neki poznanik reći, kako je on prošao i posavetovati vas. Jer ako dođe do sudara u saobraćaju, treba poštovati zakon i etiku, ali ostati pribran. Da li je to moguće ili nije? Kako izbeći da zbog nepoštovanja procedure dodatno ne pogoršate situaciju i ne uspete da naplatite štetu? Ja moram da kažem. Znate šta vam je činiti? Idete u Dunav osiguranje. Dunav osiguranje je bilo osiguranje gradskog saobraćaja. I mene je ošinuo autobus pre više godina. Dunav osiguranje je munjevito reagovalo, ja sam dobila odštetu. Tako da, verujem u Dunav osiguranje. A, i to su njihove čokolade, jel da? Njihove čokolade. Evo, ja ću, Suzani se baš jede čokolada. Meni se ja jede ću ovaj da vam poklonim. Da. Tako je ovaj i paketić. Tako. Da, da, naravno. Da, izvoli. Naravno, ne odbijam. Naravno, izvolite. Evo, dakle, od naših prijatelja Dunav osiguranje je jedan prigodan. Evo, možete, Ruške, izvinite ako sam nezgodno dala. Imam ovde još... Pa naravno, Kosma, izvolite, Tesla. Hvala se, izvolite. Da zidamo kuće. Tako je, da. Hvala. Izvoli. Imate, dodali ste da Nataši. Da pobegnemo iz centra grada. Tako je, da podelimo poklončiće. Evo, Ruška, izvolite. Hvala. Ovo je za vas. Hvala vam puno što ste bile moje večerašnje gošće. I šta smo naučili o ljubavi? Ništa. Apsolutno. Da, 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 na kraju kada se sve ljubav ne svako traži radi, ništa. Tako je, eto, Ruška je lepo sve to rekla. Prosto na ovu temu moramo da govorimo da bi ljudi razgraničili šta je ljubav, šta je navika, šta je taktika i da li treba da postoji panika ili ne treba da postoji panika. Hvala vam puno što ste bile moje večerašnje gošće. Hvala na pozivu. Prava ljubav je dubok i zreo osjećaj koji nam donosi nov pogled na same sebe i svet oko nas. Pa čak i kada dođe period u kome stvari u vezi ne funkcionišu sjajno, ukoliko ima ljubavi, bit će i volje da se stanje dosade prevaziđe. Ja i dalje verujem u ljubavi iz bajke, što i vama želim. Hvala što ste i ovo nedeljno veče proveli sa nama. Do sledeće nedelje želim vam da volite nekog i da neko voli vas, jer prave ljubavi i dalje postoje. Vidimo se i sledeće nedelje, dok reprizu ove emisije možete pogledati u subotu od 14 časova.